Ovogodišnje istraživanje Instituta za evropske poslove o stavovima građana prema Kosovu pokazalo je jedan novi detalj. Više od 2/3 ispitanika, tačnije 68% njih, želi trajan mir sa kosovskim Albancima, svega 12% je protiv, a petina nema odgovor na to pitanje. Kako u razgovoru za Glas Amerike kaže direktor Instituta za evropske poslove, Naim Leo Beširi, ovakva poruka do sada nije stizala od građana, što po njegovim rečima znači da je možda pomirljiva retorika koju predsednik Srbije Aleksandar Vučić ima poslednjih godina doprinela tome da građani veruju da je važno imati dobre odnose sa Albancima. Međutim, kada to ukrstimo sa drugim pitanjima, onda vidimo da možda njegovo biračko telo nije baš ubeđeno u to da Srbija treba da reši pitanje sa Prištinom, da ono bude trajno kroz takozvani ugovor koji će regulisati različita pitanja, i onda vidimo da skoro 70% građana bi na referendumu glasalo protiv nezavisnosti, da se preko 50% građana protivi bilo kom rešenju koje podrazumeva neku vrstu nezavisnosti. Pred sutrašnji nastavak dijaloga Beograda i Prištine u Briselu, treba reći i da je istraživanje pokazalo da 26% građana smatra da će aktuelna vlada predvođena Srpskom naprednom strankom priznati nezavisnost Kosova. 52% smatra da neće, dok 22% ne zna kako da se izjasni po tom pitanju. Mišljenja građana su zapravo oslikava ono što političari i politička elita u poslednjih 9 godina šalja. To je jedna kakofonija poruka koju građanima očigledno nije jasna. Ukoliko predsednik Vučić želi da njegovi građani, odnosno njegovi glasači, podrže njegove napore u rešavanju pitanja sa Prištinom, morao bi da počne koristiti jezik koji je razumljiv građanima Srbije. To mora da uključuje i reči nezavisnost i priznanje. Prema istraživanju Instituta za evropske poslove, na eventualnom referendumu o nezavisnosti Kosova većina građana, to jest skoro 65%, bi bila protiv. Na referendum ne bi izašlo malo više od 13% građana, 12% ne zna kako bi glasalo, dok bi tek 10% podržalo nezavisnost. 3/4 građana ne bi podržalo nezavisnost Kosova zarad bržeg ulaska Srbije u Evropsku uniju, 13% bi podržalo, a 12% je neodlučnih. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.